Joj, Mičo, svaka ti čas. Joj. Treba ga kontrolirati manje. Da, šta radiš ti, mali? Evo uzem malo da se sunča. Dobro, ajde, sad ćeš nešto da radiš. Hoću uvek, ja što, vidiš što meni kažeš, ja to radim. Gledaj ovo ovde. Gledaj, jeli neke šerpice, tanjiri ovo ovde. Šta je ovo? Čim je s blatom, kažem. Ko je blato? Bio zadatak. Dobili sa zadatak. Gledaj. Kaže, ja čistim dvorište. Pa kako čistiš dvorište? Gde je ovaj Nemanja? Pa ovo čišćenje dvorišta. Ludi, bre, goco. Žaba ti nima. Gledaj, krpe, dronci. Na sve strane, bre, okitili vam, bre. Gledaj ti, bre, šta je to, bre. Ja popizdim kad uđem ovde, popizdim. Skroz, naskroz, bre. Ceo dan blejiš, tako, blejiš, blejiš. Izigravaju majmune, bre. Pogledaj ovo, pičku materinu. Na Coca-Cola je malo ima na podu puta. Te poslužimo. Svako nešto po nešto da skloni, da očisti, bre. Kako vas nije sramota, bre? Ovo je scena, nije ovo, bre. Buvljak. Ajde, svi, ajde ti ustaj, šta si se ti isto tu izvalio? Ajde, tamo u kuću da učete. Ajmo, sastanak. Ajde. Ajde. Da, izigravati u gospodu. Čekaj ti materina, ti ponižavaš nekoga još. Ti kadar, bre. Uf. Šta, otkud ja? Šta je ovo ovde? Evo sad ću prosuli malo. Ko je prosuo? Sad ćemo da brišemo. Nego evo. Šta ćete? Oćemo. Otkud vi, gospođo? No da, otkud vi? Vanredne kontrole. U pola tri. Ajde! Vanredna kontrola. Ja gledaj ovo ovde, uđete ovde nutra i gledaj ovo. Ovo, na primjer, ja ga bi ušla ovde. Mene odmah to bode oči. Na primer, primer. Znači, ne mogu, ja bih volala da imam drugačije oči, ali ne mogu sve vidjeti, razumeš? Crne da imaš. Sad će, Milena, to sve da treba, gospođo. Dok si tu... Ja bih volala da imam crne, ali imam šarene, nažalost. Pa sve vide. Šarena, malo. Da. Sve vide. Ušto sam se nervirala. Čko materinu, bre, više strvine. Ma beži, bre. Čko materinu. Ne. Evo džoger, jebi ga, vidiš? Ne, imam, bre, kupio sam. Nego sam, znaš kako je bilo, bre, juče? Pa ti nisi to videla. Pa smo pa te... evo, rezervni. Oni su sad je sređeno kako je bilo juče, gocu. Gledaj ovo. Gledaj, ovo nije ova mala, sad bih rekla, da ne kažem, ova svinja mala. Sa Zlatibora. A, slađa. Da. Očistit ćemo ja i Maja. Očistile Đoku Marjanovića. Pogledaj ovo. Smrdi kao tvor. Zato što ne otvaraju, oni drže tako. Gledaj, krpe, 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 dronci, krpe, dronci. Gledaj, jorgani. Gledaj. Ko je to? Miljana i Zola. Pa zajedno? Uvijem. Ha? Tu spave. Od kada? Od pre neki dan. Gard. Oda su ovdje. Znači, nema da mora. Gledaj ovdje. Ti zeti snajka. Pa zeti snajka, gledaj. Pa gledaj ovo. Sam ti našao dobru snajku. Predivno. Prava. Prava za njega. Gledaj. Lopatica, to je od onaj dan kada je čistila, ja gledala šta radi, uzela fufala sa bokorom, prljava ona posteljina, bokor fufala, fufala, nemaš čim da čisti, on ruke u čepove, gleda ovako, kako će da ribaš da čistiš, gledaj ovaj svinjac ispred. Te ona. Kanta ovde, ja kanta, bre. Kantu, ja kupio novu. Veliš dobra, a? Da, bravo. Šta, pusti bre, nek ide, gde je ova matora, bre? Daj bre, mislim, stvarno, bre.
Ajmo. Ajmo. Ajde. Zove po cijel dan drvenci, da jebalo drvenci. Ajde, zadatak da ribaš celu kuću, na primjer. Ja ribam što? Osob dole. Gde dole? A gore? Voda brani. A dole? Ne ulazimo. Gore. Ne ulazimo u gore. A gore, a dole? Ne ulazimo u gore. A gde ideš na sastanak sada? Ako tebe je šolja, jebe vidite. Sedneš zastav, bog te kurac, neš niš radi. Yes, to će samo šetat, bacat njega za bateriju. A pot mu da bateriju, prodaj mu bateriju. Nema danga, gore se dajte. Nema za baterije ništa. Da bar vata, da. Pa da ima neke koristi, nego mi muda da oprosti. Ima tamo neko, zovi da dođu vamo. Ovo poštenstvo saduče. Ajde. Kaže, Goca, kako dvorište čistiš onaj prolaz kako tamo? Kako čistiš kaže, onaj bunker? Ne, ne, to ide tamo. Ne, ne, bunker, misli, stvarno, nema smisla. E, ali vidi, ja moram uvijek pitao Đedeć, naprej sad sve da ga pitan za ovo. Šta da radiš? Šta, šta, šta da radiš, bre? Bacu se sve u čupre. Dobro, ne, da ne bude da sam bacio da, nešto da, što je... Da, tamo je trebao, taj bi uzao, da. Dobro, ajde, okej. Ajde, moj sad da mi čistiš, ne, koji kurac. Ja uvijek kad ustanem čistim. Jeste svi pokupljeni ovdje? Neko mi fali. Ali ima tamo neko? Ovo. Na kretanu za u pub, je li ima tamo? Tamo nema niko. U pub, idi vidi. Ajmo! Ajde, ustajte, ajde za sto, nemoj odmah da legnemo, odmah na krevet. S kreveta na krevet. Ajmo, dečko, ustaj! Ajde, baš nasukani kitovi. Ja sam jučer ribala. Da, baš te vi za džingaba. Damo onda da se preslačiš, katastrofa. Radionica. Ja sam mislila ćemo ovo garderobera, ali nije problem, ja i Maja ćemo opet. Pa ti si rekao prošli put da i Maja ćeš. Ja i Maja jesmo. Pa znaš što liči ona tamo? Opet smo pohvarili. Pa daj bre, beži bre. Tako, Majo, gdje je Maja? Ćao. Evo, Maja ćemo poti. Majo, je li tako da smo ja i ti ovaj, tamo očistile da, radionice? Da, Majo, laži te ustače večepi. Ne, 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 nije, pa nije, zaista pa, jeste. Evo, šta je ono tamo, bre? Dena da, potvrdit će on. Jeste, zaista da, smo da, to. Da, nego da. Nismo mi krivi, to za dan ode, da ne kažem gde. Ja. Kako može za dan da ode onako prljavština? Pa ne znam, stvarno, to je 10 dana. Daj, prošlo. Stvarno, treba da vas je sramota, pa ćemo... kuća kako lepo okićena, a vi totalno raspušteni, bre. Ko neka banda raspuštena. Evo, ja i Maja ćemo opet.